O ljubavi uvek ima i šta da se kaže i šta da se napiše. Moja gošća, psihijatar dr. Gordana Nikić je doktorirala na toj temi. Danas ćemo pričati malo o njenoj knjizi, ali najpre, dobar dan i dobro nam došli u 150 minuta. Psiholog, moram da kažem, nisam psihijatar. Knjiga se zove Da li će ljubav preživjeti 21. vek? Ja sam videla da je vama ova naša priča privukla pažnju. Je li ovo ljubav u 21. veku? Oh, i to je, nažalost, jedan deo. Da, i to je jedan deo ljubavi. Nažalost, postoji jedan trend u posljednje vreme, a to je da se odvaja seksualno zadovoljstvo od ljubavi. Od uvek je to bilo, znate, ali sad kao da dominira, kao da jednostavno društvo u kojem živimo plasira, ne mogu da kažem normalnost toga, ali da je to sad uobičajeno. To je za ljudsku psihu dosta komplikovano, a nije ni uobičajeno. Dakle, ako težimo zrelim partnerskim odnosima, ljubav i seksualnost se teško mogu razdvojiti. Dakle, naročito ako želimo dubljem iskustvu, znači, iskustvo seksualnog zadovoljstva koje je za nas posebno iskustvo, to možemo zaista da doživimo sa nekim koga zaista mnogo volimo. A opet, kako da znamo o tome ako nikada ne učimo o tome? I to je tema koja vas zanima. Dakle, mi o seksu ne učimo. Naša deca nemaju lekcije o seksualnom obrazovanju u školama i sada uvek nekako kada to kritikujemo, govorimo o nekim opasnostima. Međutim, gde su emotivne opasnosti toga? Opasnosti zapravo postoje da učimo decu da razdvajaju nešto što je prirodno povezano. I psihologija ljubavi je mlada nauka. Ona se razvija poslednjih 30-40 godina. Ali već imamo egzaktna istraživanja, podatke koje govore i koje negde, da kako kažem, razgone tu maglu u kojoj stojimo. Dakle, sve teorije se slažu u jednom, da emocionalna vezanost, brižnost i seksualnost čine kostur jedne kvalitetne partnerske veze. Kada pokušamo da to razdvojimo, onda dobijemo neke surogate veze koje ne pružaju kompletan odnos. Znači, ne može bez ta tri faktora koje vi pominjete. Ako govorimo o zreloj, stabilnoj vezi koja na duge staze pruža, da kažemo, jednu vrstu sigurnosti, ljubavi, poverenja, iz toga očekujemo, ali tako, i roditeljstvo iz takvih veza, onda ne možemo govoriti o razdvajanju tih komponenata. I zato mislim da decu treba učiti u stvari o partnerskim odnosima, o emocionalnoj pismenosti, da budu emocionalno inteligentniji od nas, svojih roditelja, kako bi u ovim vremenima mogli da se snalaze. I sada ste vi tu ljubav i brigu i seksualno zadovoljstvo tako stavili u kontekst 21. veka, pa hoću da vas pitam šta je to sada drugačije? Drugačije je to što se sada, dakle, naša deca žive, kako oni to kažu, sa mnogo sloboda i deluje da je njima lakše. Međutim, oni sami kažu da im je teže, zato što nemaju nikakve ograde. Imate sad trend da sve treba da se proba. A zašto bi moralo sve da se proba? Znate, to je prosto negde preterana. Preterana zapravo očekivanja od ove oblasti života. A šta to čini mladim ljudima? Da li ih zbunjuje? Pa naravno da ih zbunjuje. Zbunjuje ih zbog toga što pokušavaju da ili odlažu, dakle, formiranje romantičnih veza ili kasnije ulaze u seksualne iskustva ili to rade prerano u 13. i 14. godini. Naravno da su zbunjena. Ono što im je važno to je da imaju jasne orijentire. Dakle, da i dalje je partnerski odnos, partnerska veza, najbolji teren za učenje o ljubavi i seksualnosti. Zapravo, ništa drugo pametnije nije izmišljeno. Ko još može od tih mladih ljudi da se dobro opusti i da uči o seksualnom zadovoljstvu sa osobama koje poznaje 2-3 sata? Naravno da svi mladi ljudi prolaze takve iskustva i to jeste deo mladosti i sve to u redu, ali prosto važno je da znaju da čemu teže, šta je prava stvar u tome, kako će zaista da nauče o sebi, šta vole, šta im se dopada, šta ih uzbuđuje, ako nemaju partnera pored sebe. Prava je šteta da propuste takvo iskustvo. Da. Taj element brižnosti je takođe važan. Zašto je važan? Kako da ne brižnosti? Gubimo li tu svest o tome da je potrebno brinuti o drugom? I te kako je važno. I ljudi koji su emocionalno stabilni, oni se razlikuju po tome od drugih ljudi zato što umeju jako dobro da brinu o svojim partnerima. To je veoma važno. Ljudi misle kasnije u braku da je seksualno zadovoljstvo ili seksualna kompatibilnost osnova. Tačno je da je seksualno zadovoljstvo veoma važno. Ali ako uvedemo samo dane brige jedne za druge i, kako da kažem, ako se potrudimo da ugodimo partneru narednih 2-3 dana i samo seksualno zadovoljstvo se vrlo često reguliše samo po sebi. Ovde, naravno, govorimo o parovima koji nisu mnogo imali probleme u toj oblasti. Dakle, ako smo se nekada dobro slagali sa svojim partnerom,
u oblasti seksualnog zadovoljstva, uvek postoji šansa da se žar ponovo pokrene. Da, vi ste optimista po tom pitanju. A šta je vas najviše motivisalo da napišete knjigu na ovu oblast? Doktorirala sam u ovoj oblasti, ali sam vodila predmet ljubavi i partnerski odnosi 5 godina. I ono što sam zaključila, to je jedini predmet da studente ne moram da teram da dolaze. Dakle, oni uvijek se javljaju u većem broju nego što mogu da ih primim. Diskusije su uvijek žive i ja sam razumela da njih negde to jako interesuje. Prošle godine sam imala predavanja na ovu temu na Kolarcu. Vidjela sam da i Beograđane to interesuje. I onda je to bio razlog da sednem ovog leta i da to što sam negde naučila da stavim na papir. Ipak imam i dugogodišnje iskustvo u radu sa ljudima. Praktično, ja se bavim partnerskim odnosima i kao psihoterapeut. Tako da knjiga je prepuna životnih priča, zapravo kroz različite priče koje sam slušala od svojih prijateljica, klijentkinje i studentkinje, ja sam u stvari napravila ovu knjigu i njihove priče su život kivo. Dakle, to su autentične životne priče. Da vidite kako ljudi na različite načine razmišljaju o ljubavi i svaki, ne mogu da kažem da je svaki stav opravdan, ali tada razumete koliko se u toj oblasti razlikuje. A gde mi propustimo da učimo o ljubavi? O stvari koje nam donosi najviše zadovoljstva u životu? Ono što možemo najviše da podarimo, svi da poklonimo svojoj deci, to je, kako se kaže, dar ljubavi. Jer bebe ne napreduju samo od hrane, nego napreduju od hrane i od ljubavi. Dakle, sa koliko predanosti izađemo u susret svojoj deci u prvim godinama života, tu postavljamo temelje njihovog kasnijeg emotivnog života. Dakle, ako od nas dobiju, i to se prenosi iz generacije u generaciju, zato ga i zovemo lancem ljubavi. Kako su nas voleli, kako su brinuli o nama. Tako će voleti naša deca. Tako će i naša deca voleti. Ima će šta da prenesu. Da mi kažete kada je promocija knjige? Promocija knjige je Kolarac u sredu u 19:30, a SKC, predavanje na istu temu i promocija knjige petak u 18:00. I ja pozivam Beograđane s obzirom da ću imati veoma zanimljive goste. Dakle, ovo nisu klasične promocije. Otvaramo sve teme vezano za ljubav, za probleme u ljubavi i za probleme u ljubavi u 21. veku. Hvala vam mnogo što ste bili naša gošća u 150 minuta. Hvala najljepše, dr. Gordana Nikić je bila sa nama.